Zdravo, striče Trivune. Zdravo bio. Zdravo i živio. Šta mi imamo ovdje? Pa ja koliko vidim neka teška materija, po svoj prilici neki kvalitetan med mora biti unutra. Ali mi se ova boja, nešto mi se upoređiva sa našom medom crnogoričnom, medljikavom. Mm-hmm. Sa jele. Mm-hmm. To je, ovo sam ti donio, to je med od pčela ubojica. A, ubogati, pa da ne bi taj ubio i nas, budemo li provali? Morat ćemo probati. Ajde da probamo. Ajde. Pa nije toliko crn koliko izgleda kroz staklo. Aha. A možda je... Pa nije ovakvi moj. Hajde vidimo. Šta misliš? Mnogo mi se učinio gušći nego što je. Da, i teži, da. E, a težak je dovoljno. Dovoljno prema njegovoj. Tu bi bilo negde blizu 450 grama. Tu. Dajte. Mm-hmm. Pa reci mi, da li to ima, to izgleda nema veze kakva ga pčela pravila. Ubojica ili ova obična? Bitno je na s kojeg cvijeta ga pravi, jel da? Mislim da nema, ali cijena mu sigurno tri puta ili i više, zato što ga malo ko proizvede, jer treba neko da pogine dok se ovo izvede. Ili možda, da, pčela... Zašto ne, to strada se od toga. Čitao sam je o tome, dosta. Stvarno, znači, da li pčelari koji rade sa pčelama ubojicama nose posebno neku opremu? To mora biti dobro zaštenjano. Mm-hmm. To su napravili neke, po meni su bili budale što su išli u prirodi, su išli nešto da ukrste, da bi dobili bolje, pa su dobili zlo. Mm. Pa danas im to bježi svuda, to je dolje, oko Brazila, neđe, ja sam to čitao davno. Mhm. Pa aj proba još jednu i reci mi, jel može usporediti, kolika je razlika između toga i tvog meda, jel osjećaš razliku? Ne. Ima razlika koga cijeni, a meni je moj med ljepši od ovoga. Zato što ga više cijeniš? Ne. Probat ćeš pa švidjeti. Mm-hmm. Posebno ove godine kvalitetan med. Med što god stane više tereta u manju posudu, to je on kvalitetniji. Oni ljudi koji izvadi med, vi izvadi med, a dva dijelamo ili tri otvorenog meda, pa vrca ili vrca otvoreni, tomu se zna i ukiseliti. A jeli? A i nema on gustoće, nema on... Nema kvaliteta, tako reći. Da. Dobro, ništa. Ja, ima neku aromu. Ima neku aromu iz Brazila. Jako prijatno. Da, prijatna aroma, kažu da i da piše da je iz Brazila. I eto, probali smo prvi med pčela ubojica. Hoće ti donesem neke pčele ubojice, ako odem do Brazila? Ne, imam ja dovoljno, i meni su i ove ubojice jer sam ostario. Dobro. I ove kad me vladu ja bi nekada zapalio. A znaš šta je bilo meni? Šta? Kad su krali, prošle godine mnogo pčela propalo, pa su kradli se odali i krali. Da. Uzeli jednu moju košicu LR-ovu, isto ove što imaš u ovim časopisima američkim. Da. I kako su je uzeli, ponijeli je, ali ja sam ipak to stručno napravio, izvadio iz spojke. Da bude medište i ovo da nisu kompletni. Da, da. Pa kad im je palo medište, kad su navali na nje, oni je bacili i otišli. Da. Ostavili je. Da. Samo je dosta stradalo s hladnoće. Aha. I satrli su je dosta, ali jedno je živa i sad. Da. Svaka čast. Dobro, neće od tebe puno ukrasti, a? E, sad neće, zato što im je minirano sve tamo. Sad znaju. Sad imam i pse tamo. Da.
Ima troje pasa, rani mi svaki drugi dan. Stvarno. Eno i ko ribe, laju i name. Kad se ja malo sagnem pa se na kokeri da me ne poznaju, da, da oni navale, da, kao ludi. Da. Ok, super. Ništa, idemo dalje. A, idem i ja, brate, kući.